Zaista je vrlo teško na ovu složenu temu pričati u nekoliko minuta ili u nekoliko rečenica. Ali evo, pokušat ću samo kroz nekoliko teza. Doktor Kovačević to jako dobro zna, s obzirom da je pomenuo našeg poznanika doktora Stankovića za podatak da je ozbiljan broj pripadnika vojske Jugoslavije bio lečen na VMA, ali sa varijantom da se nikada ne dovede u vezu njihovo oboljenje sa posledicama NATO bombardovanja. To je bila zvanična politika 5. oktobarske Srbije. Mi smo imali prilike, doktore, da gledamo ljude koji su bili izloženi delovanju osiromašenog uranijuma 238, ali ne samo i njega. I nisu to bili samo pripadnici vojske Jugoslavije koji su branili ono što im je vojnička zakletva i ono što im Ustav nalaže, teritorijalni integritet i suverenitet, i zato platili političkom institucijom kakav je tribunal u Hagu. Ovde je reč o kolateralnoj šteti. Kao nikada pre, u ostalom, celokupan međunarodno pravni kontekst i korpus normi i običaja je nastao samo zbog jednog cilja, da se zaštite nedužni, da se spreče ratni zločini. Severnoatlantska alijansa je kao odbrambeni savez po svojoj definiciji, po svom osnivačkom aktu, napravila protivpravnu agresiju i napravila pravu humanitarnu katastrofu. Počinila ratni zločin pred očima civilizovane Evrope i ostatka sveta. I nikom ništa. Ona je, dakle, targetiranjem vrlo dobro proučenih ciljeva na teritoriji Srbije, koji se vode kao kolateralna šteta, a izgleda su bili legitimne mete, unazadila demografsku populaciju Srbije za mnoge generacije unapred. I ne samo to. Totalno poremetila ekološki sistem ne samo Srbije, ne samo Crne Gore, nego i jugoistočne Evrope. Nama je u Saveznoj vladi i tekako bilo poznato da su naši stručnjaci radili. Nažalost, dobar deo njih takođe je preminuo od posledica kancerogenih oboljenja, istražujući posledice NATO bombardovanja. Ali mi nismo imali nikakve moći posle 2000-te, to je bila zabranjena tema. Ali ajte, pustite nas po strani. Ja ovde pred sobom imam nekoliko izveštaja Saveta Evrope. Izveštaj koji je otišao u Ujedinjene nacije, koji nikada nije bio obelodanjen. Iako je zahtev Sergeja Lavrova, sadašnjeg ministra spoljnih poslova Rusije, tada takođe predstavnika u Ujedinjenim nacijama, bio više puta insistirao da se izveštaji koje su posmatračke misije ovde pokupljale, nisu imale konsenzus. Bilo je tu časnih ljudi koji su videli šta se na terenu dešava. Dakle, od uzroka NATO agresije, samo da podsjetim na incident u selu Račak, mi smo nekoliko godina kasnije od šefa forenzičkog tima Helen Ranta saznali da je ona pod pritiskom Williama Walkera u stvari falsifikovala izveštaj. Njoj je olakšana savest, a nama bi trebalo da bude lakša jer smo zbog tog izveštaja mi dobili tromesečnu agresiju. I to svim konvencijama zabranjenim oružjem, ne samo kasetne bombe, ne samo punjenje osiromašenim uranijumom, za koje je NATO i tekako znao kakva dejstva proizvodi. Imali su 3000 mrtvih pripadnika u Zalivskom ratu, profesore Kovačević, to takođe znamo, koji su oboleli i umrli od kancera. Oni koji su preživali, potomci su im se rađali defektni, zato što izloženost radijaciji zna se i u medicini i u ostalim naukama kakve dalekosežne posledice ima. Ali da se vratimo na konsenzus oko podataka i oko uzroka kao i oko posledica. Dakle, srpska vlast koja je bila proglašena za genocidnu do 1999. godine je radila sve. Generalštab vojske Jugoslavije je uradio sve što je u njegovoj nadležnosti. 1999. godine postoje dva vrlo detaljne izveštaja o civilnim žrtvama,
o uništenju privrednih i civilnih objekata, o potpunom devastiranju industrije. I ti izveštaji su zavedeni. Nikada nisu zvanično ugledali svetlost dana, jer 2000-ta je donela petooktobarsku revoluciju i političke elite koje su korespondirale isključivo u Briselu i Vašingtonu. To je bila zabranjena tema. Ajde, ne moramo da se složimo oko ljudskih žrtava. Ne moramo da se složimo oko mnogih drugih parametara. Ali objasnite logički samo jedan podatak. Nesrazmernu upotrebu sile i procenat kolateralne štete. Dakle, Saveznu Republiku Jugoslaviju je bombardovalo 19 vojno, tehnički, ekonomski, populaciono, najmoćnijih zemalja Zapada. Logistiku, koliko je trajala agresija, 78 dana, dale su i okolne zemlje koje su morale da budu na strani pobednika, jer je tada tražio konsenzus ne zbog Miloševića, ne zbog Srbije, već zbog urušavanja međunarodnog pravnog poretka i stvaranja presedana koji se koristio u Libiji, u Siriji i svugde gde im je bio lukrativni interes ili približavanja granicama Rusije. Milošević i Srbija su se, nažalost, namestili svojom geostrategijom. Dakle, kada bismo koristili poređenje šta se nama desilo u periodu 78 dana NATO agresije, to bi bilo metafore radi kao da odrastao ili zreo čovek udari pudlu. Dakle, naši vojnici, naša protivvazdušna odbrana nisu imali nikakve šanse, naši piloti su bili kamikaze, naša tehnika zastarela, sve su to jako dobro znali. Ali 19 zemalja, 78 dana je konstantno bombardovalo. Koga? Miloševića. Je li mu nešto falilo? Vlast. Je li nekom iz vlasti nešto falilo? Ne, civile. Gađane su bolnice, vrtići, infrastruktura, satrlo se srpsko seme u perspektivi. Mi ne možemo sada da izličimo našu decu. Nemamo dakle. Deca se rađaju sa vrlo upitnim pretpostavkama za zdrav život. Ratni zločin ne zastareva. Daće Bog, promenit će se i utemeljit će drugi međunarodni akteri, ova scena više nije unipolarna. A onda će svi izveštaji koji su završili u nečijim fiokama ugledati svetlost dana. Pa će se utvrditi da je NATO potpisnik ratnog zločina, kao što kaže izveštaj Saveta Evrope o ekološkoj katastrofi. On je udarima na Saveznu Republiku Jugoslaviju prekršio sve konvencije koje se odnose na zaštitu životne sredine. Prekršio Ženevsku konvenciju sa svim dopunskim protokolima, samim tim počinio ratni zločin. I on za to, kad tad, mora da odgovara. Sve je zabeleženo, sve postoji negde i objektivno saznanje činjenica daće svoje rezultate. Međutim, da se vratimo za kraj, u jednoj rečenici, na politički segment ove priče. Sve da je Milošević bio najveći diktator prošloga veka. Ono što do dan danas nije objašnjeno kako u takvoj diktaturi na albanskom jeziku izlazi toliko lokalnih medija, ljudi koji su direktno radili u korist intervencije Zapada, dlaka sa glave im nije falila. Svi oni koji su bili članice DOS-a, osvojiše vlast, dlaka sa glave im nije falila. A pazite, Srbijom tada i Saveznom Republikom Jugoslavijom upravlja ko? Balkanski kasapin? Čovek koji je bio prepoznat po diktaturi? Ili situacija u Račku? Dakle, mi ovde uopšte ne moramo da govorimo o srpskim izvorima i o srpskim naučnicima koji su dali svoj doprinos. Račak je oborila Helen Ranta. Ni Milošević, ni Marina Raguš, ni Vojislav Šešelj, ni Slobodan Milošević, ni Mira Marković, niko. Helen Ranta. I evo, mi danas imamo situaciju da je, nažalost, NATO agresija postala presedan kao sekundarni izvor međunarodnog prava i kao običaj ratovanja. I pogledajte NATO potpis gde god da su intervenisali. Štiteći ljudska prava
i najviše civilizacijske vrednosti. Mi u Srbiji znamo njihov potpis, ljudi na Bliskom istoku takođe znaju njihov potpis, a da vidimo i za kraj koga su oni doveli na vlast. Džihadiste, teroriste, i čini mi se da je Robert Gelbart, a ne Slobodan Milošević, Učke ili OVK stavio na listu terorističkih organizacija. Dakle, cilj NATO intervencije ovde je bila devastacija svega što je srpskog, ali ne zato što oni nas posebno mrze, to je već neka druga tema, prekrajanja granice u Evropi, iako insistiraju na međunarodnom pravu i da su granice u Evropi definisane, oni su prekrojili, nastala je nova država, napravili su sebi državu i doveli teroriste na vlast. Konačni cilj, najširi konsenzus u svrhu pravljenja presedana, koji je posle napravio mnoga druga proleća, jesen i zime, koji liče pomalo kao varijacija na temu na kosovski scenarij. Hvala vam, izvinjavam se na prekoračenju. Hvala. Nikad neću da se predam i slobodu